Ćao ljudi, pozdrav, dobrodošli u još jedan video. Danas ćemo da pričamo o doručku. Ja sam tu spremio malo neke recepte i to sve, pa ćemo da idemo da vidimo kako se to priprema. Ja samo pre toga, ukratko da kažem zašto je doručak vrlo važan. A to je zato što je to prvi obrok od večere, tako da cijelu noć nismo ništa jeli i ono prvo ujutro što se unese, bitno da bude kvalitetno i da možemo da nadokradimo ono što smo u toku noći izgubili. Znači, trebaju nam vlaka, minerali, vitamini, kiseonik, šećer, fruktoza nam treba. E sad, ono što ćete primijetiti u svakom od priprema za doručak je to da više vuče na slatko nego na slano, a to je iz razloga jer ako ujutru unesete određenu količinu šećera u toku dana, nećete imati one velike oscilacije da vam se jede puno, ne znam ja, čokolade, neke bombone, šta je već sve može da sjede od tih nekih slatkiša, nego ćete imati skroz regulisan, samo nećete imati regulisan unos šećera, tako da u toku dana nećete onda imati neke specijalne želje, potrebe za nečim slatkim. Tako da, ajde da ne dužim više, da krenemo u priču. E ovako, za ovu varijantu doručka bit će nam potrebne ovsene pahuljice, malo suvog grožđa, suva brusnica i bundevino seme. Po želji možemo da ubacimo i neko voće, recimo bananu ili jabuku, to je sad recimo vaša želja. Onda ja volim da ubacim malo i mlevenih lešnika, možete i mlevene orase dodati također. I ako ste u mogućnosti da uzmete bademovo mlijeko, međutim sve jedno da ćete koristiti mlijeko životinskog porekla ili ne, samo je ovako malo kvalitetnije i bogatije, tako da ajde sad da vidimo kako se ovo sve priprema. Prva stvar koju radimo, a to je potopimo ovsenu kašu vodom. E sad, i to treba da odstoji nekih 10 minuta. To radimo iz razloga da bi ovsena kaša, da bi dobili najveći kvalitet iz nje. Da sve te vlakna, proteini i ti minerali i vitamini koji se nalaze u njoj, da možemo da izvučemo maksimum. Ovsena kaša je odstojala, nabubrila. Sipat ćemo je u malo veću posudu. Da bi mogli da promješamo sa svim ostalim sastojcima. Stavimo malo suvog grožđa, koliko volimo. Malo brusnice. I bundevino seme. Uzmemo mlijeko. Ok, i bananu. Sada kad smo ubacili i bananu, dodamo malo mlevenog lešnika sa orasima i naravno da možemo da zasladimo, recimo najbolje zasladiti medom. E sad, kako je znati da li je med dovoljno kvalitetan? Pravi i kvalitetan med se ušećeri nakon 3 nedelje, mjesec dana ili 2. Tako da, kao što možete vidjeti, ovaj moj se poprilično skamenio, međutim, to samo znači da je dobar i da je kvalitetan. Tako da, to bi onda otprilike bilo to. To se ovako izgleda kao veliki nered. Međutim, ovo je fantastično, vrlo je hranljivo. Pomoći će vam pri koncentraciji od vanog jutra, imat ćete dosta energije, bit ćete lijepo raspoloženi, nećete osjećati manjake energije, manjak entuzijazma, tako da ovo mi je stvarno fantastičan obrok za početak dana. I kao što sam govorio u nekim od svojih prethodnih videa, jako je bitno pre doručka kad se ustane iz kreveta popiti 2 čaše vode. Tako da, nakon 2 čaše vode, ovo će biti fantastično. Za ovoj musli sam koristio ovsene pahuljice, vi možete da koristite heljdine, ražene, apsolutno nebitno šta se vama najviše sviđa, možete čak i da kombinujete, ali za svaku je procedura ista, znači mora da se potopi jedno 5-10 minuta, da malo odstoji, da nabubri,
i onda se priprema do dese. Mlijeko je sad možete da stavite mlijeko po vašoj želji ili ćete po ukusu ili po kvalitetu. Ja sad, ja recimo više preferiram ako sam u mogućnosti da kupim ili bademovo ili pirinčano mlijeko. Jeste malo skuplje, ne koristim ga ni ja stalno, ali kad god sam u mogućnosti koristim. Tako da što se tiče tih nekih sušenog voća, možete da ubacite i sušene jabuke, sušene banane, ananas, avokado, šta god vam pada na pamet. Tako da, to je neki vaš izbor, ja sam napravio neku moju omiljenu kombinaciju, tako da, eto, to je to od prvog doručka, idemo na drugi. Evo ovdje sad imamo jedno jaje, voda, banana, puter, može da bude od čega najviše volite, ja sam ovaj put uzeo suncokretov puter, Helderov brašno iz razloga što nema glutena i mlijeko. Napravit ćemo od ovoga jednu jako lepu smesu, znači od putera i banane ćemo napraviti jako lepu smesu, a ovi ostali sastojci će nam biti za kao neke male pogačice na koje ćemo da mažemo smesu od putera i banane, tako da trebalo bi da bude dobro, ovo je moj jedan od omiljenih recepata. Sad pravimo tu smesu za te pogačice koje će u stvari ličiti na poput američkih palačinaka. Stavljamo Helderovo brašno. I sad, zašto ja recimo volim koristim Helderovo brašno, a to je iz razloga jer nema glutena. Gluten to je protein koji usporava organizam i usporava i otežava varenje, tako da recimo ja volim da ga izbacim. Zatim dodajemo jedno jaje. Ok. Dodajemo manje od pola šolje vode. Dosta. I koliko vode, toliko i mlijeka. Malo. I sad to izmiješamo. Smesa je gotova, to je taman gusto koliko treba, idemo sad na tiganj. Fina zlatna boja, odlično. Evo ga, palačinkice su gotove. Sad ćemo da ih namažemo sa ovim puterom od banane i suncokreta koji smo prethodno napravili. Uf, kako će ovo biti dobro. Evo ga, prva palačinka.
kao neke pogačice sa utorom u sosama i izmiješanom bananom su vrh, ja sam se razbio dok sam ih jeo. Tako da, za to treba malo više vremena, tako da kad imate recimo malo više vremena ujutru ili ako to želite da napravite negdje za ponedjeljak, onda morate samo malo ranije da ustanete. To sve kompletno da se pripremi treba recimo 20 minuta. Ok, tako, idemo na sljedeće. Evo ga, ovako za pripremu ove kaše će nam biti potrebno malo sušenog voća, čisto da ne bude neutralan ukus, nego da vuče malo na slatko. Onda nam je ovdje kinoa, sočivo i chia, malo mlevenih orasa ili tip oraha i lešnika i integralni pirinač. Ja sad ja koristim integralni iz razloga što je dosta kvalitetniji i hranjiviji od belog, tako da to je to, možemo da počnemo sa pripremom. Evo ga, prvi dio pripreme, sočivo i integralni pirinač treba potopiti. Sočivo je dovoljno da stoji par sati, dok na primjer integralni pirinač bi bilo dobro da odstoji preko 5, to je nekih 8 sati. E sad, to je posebno karakteristično za integralni pirinač. Možda kad spremate integralni pirinač uvijek vam bude onako tvrd i nikako da se lepo skuva. E pa to je iz razloga što nije odstojao jednu cijelu noć ili ti od 5 do 8 sati u vodi, jer na taj način se iz njega izvlači sve maksimalno kvalitetno i može da se pripremi i da ima ukus fantastičan. Tako da, evo ga, ovo sad ostavimo na par sati da odstoji pa nastavljamo dalje. Dobro. Evo, nakon što je pirinač odstojao 8 sati, stavljamo ga u šerpu da se kuva. E sad, on će da se kuva preko pola sata, međutim, nakon 20 minuta dodajemo sočivo i onda ćete posle vidjeti dodavanje još narednih sastojaka. Dobro, evo prošlo je 20 minuta od kako se pirinač kuva, sad ćemo da ubacimo i sočivo. Sočivu treba manje da se skuva, jer je ono tako mahunasto povrće. Dobro, i sad dok voda ne izvri, to se kuva. Evo sad dodajemo i kinovu. Njoj je najmanje potrebno da se kuva, tako da nju onda ubacujemo pretposlednju. Čija ona će ići poslednja, bukvalno 5 minuta pre nego što se završi, tako da vidimo se pri ubacivanju tog semena. E, nakon što je skoro sva voda prokuvala, onda dodajemo mlijeko. Možemo da dodamo kravlje mlijeko ili ti recimo sad ovom prilikom, pošto imam bademovo, stavit ću bademovo. Čisto dobijemo malo bogatiji ukus. I nakon što ovo skroz prokuva, onda dodajemo seme čije. Evo ga, gotovo da je prokuvala sva voda. Ubacujemo dve kašike čije, koje je vrlo hranljivo i bogato mineralima i vitaminima. I to je sad onda otprilike to. Smanjit ćemo vatru upola. I to je to, kad se bude napravila skroz gusta smesa, bez tečnosti, znači bez mlijeka i bez vode, onda se to posluži. Sočivom, integralnim pirinčem, kinovom i ostalim još nekim dodacima je apsolutno fantastična jer ima dosta vlakana, nije teško za stomak, lako se vari, a može dobro da vas zasiti. I to je, ljudi moji, otprilike to. Nadam se da vam se svidjelo, meni je bilo interesantno dok sam sve to snimao, uklapao, kombinovao, kadrirao, tako da ako vam se svidio ovaj video, možete da lajkujete, šerujete, subscribeujete. I vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!